Ovo je... I vama dobar dan, gospodine ministre, i svima ostalima. Dakle, ovo je jedan od najvažnijih koraka koje smo napravili. I za ovo živite, za ovo radite, za ovakve dane. I koliko god pažnje da posvetimo izgradnji fabrike broze u Pančevu, nije dovoljno. Ovo je jedna od najboljih stvari koja se Srbiji dogodila u poslednjih 50 godina. I nisam preterao kada sam to rekao. Jedna od najboljih stvari koja se Srbiji dogodila u poslednjih 50 godina. Jedna od fabrika koja će da menja sve, i ne samo u Pančevu, i ne samo u Banatu, već da u mnogo toga pozitivnog utiče i na stvari u Beogradu i u Srbiji. Broze za nas znači dodatni izvoz od 450 miliona evra. Znači 1100 radnika kojima će u početku, dakle, plata običnim radnicima biti 750 evra, 1500 evra inženjerima, a 2026. prilikom pune implementacije između 1900 i 2100 evra, u zavisnosti od toga koliko ćemo mi da smanjimo poreze i doprinose na plate. To samo govori o značaju ove kompanije, investicije od čak 180 miliona evra. I ponosan sam na to što ste vi, dragi prijatelji, izabrali Srbiju. Nama je Slovačka veličanstven prijatelj, izuzetan prijatelj, a mogli ste i tu fabriku u Srbiju, ali neku sledeću, nemojte da tražite neke nove lokacije. Slobodno vi planirajte ovde u Srbiji. Biće vam jeftinije, mi ćemo da pomognemo više, a mi smo toliko željni, imamo mnogo divnih lokacija u Srbiji za vaše fantastične proizvode. Da bi ljudi znali šta broze proizvodi, pošto sam se trudio da to zapamtim, pa mi ne ide. Sve što vam padne na pamet u automobilu, oni proizvode. Od električnog motora, do upravljanja volanom, do pumpe za benzin, do klime, nema šta ne rade. I verovali li ne, 50% novih automobila u svetu ima delove Brozea. 50% novo napravljenih automobila u svetu ima delove koje je napravila fabrika Broze. Ponosan sam na činjenicu da smo doveli Broze u Srbiju, ponosan sam na to što će da rade u ovoj našoj prelepoj zemlji. Za Banat je ovo od ogromnog značaja, nije to samo za Pančevo, nije to samo za delove opština Pančevo, Kovačica, Opovo, od Crepaje, Debeljače do Idvora i Padine, ovo je mnogo više, dakle, i za Kovin, i za Alibunar, ali i za ceo Beograd, za sve ljude koji će da imaju priliku da zarađuju za sebe i za svoje porodice. Ovde će biti jedan od centara i naše pameti i našeg znanja. 41% zaposlenih biće visoko obrazovani ljudi. Dakle, 460 ljudi ukupno biće visoko obrazovani ljudi, koji će, zato je njima potrebna izuzetna saradnja sa Univerzitetom u Beogradu, Univerzitetom u Novom Sadu. Ovde ćemo da razvijamo i nove tehnologije i nove proizvode. Odavde ćemo i da rastemo, da učimo, da pokrećemo celu zemlju u pravcu u kojem i treba da ide, ka novom horizontu iza kojeg moderna, razvijena, ubrzana i vredna Srbija. Hoću da se zahvalim ne samo nemačkim preduzećima, već i nemačkoj vladi, hoću da se zahvalim vama, vaša ekscelencijo, što ste uvek i na svakom mestu podsticali dolazak nemačkih investitora u našu zemlju. Mi smo se trudili da odgovorimo odgovornošću, ozbiljnošću i poštovanjem naših nemačkih partnera. Srećan sam što i danas vidim veliki broj predstavnika nemačkih kompanija u ovoj zemlji. Siguran sam da nismo uvek i u potpunosti ispunili sve zahteve i sve potrebe nemačkih prijatelja, ali smo se trudili da najveći deo ili da gotovo sve ono što jeste u našim rukama i što možemo da učinimo, da to i uradimo. Zato verujem da i zbog toga postoji ta vrsta poverenja između nas i nemačkih kompanija,
ali toga ne bi bilo bez dovoljne, značajne i snažne podrške nemačke vlade. Zato sam zahvalan na tome našim nemačkim prijateljima. Danas je nemačke kompanije su najznačajniji poslodavac danas u Republici Srbiji, sa preko 65.000 zaposlenih. Ja se zahvaljujem kompaniji Brose iz Frankena. Presrećan što ste ovde. Imamo mi u Pančevu jedan divan tim, Mihajl Tamiš. Odlično igraju košarku, mogu da budu još bolji, ja računam Broze još malo da pomogne tu kad dođe. A onda vi Bamber dovedite pa da vidimo kakvi će rezultati da budu. Ali u svakom slučaju, presrećan sam što ćete ovakvu divnu fabriku da pravite na ovom mestu, presrećan i siguran da ćete ići i u drugu fazu vašeg projekta, da će investicije iz vaše kompanije dolaziti u našu zemlju, a mi ćemo tu uvek biti za vas, zato što mi kroz vas vidimo budućnost za sebe, za svoj narod i za našu lepu zemlju. Čestitam Pančevcima, čestitam Banaćanima, čestitam celoj Srbiji nešto zbog čega je veliki broj ljudi morao naporno da radi, kako ljudi iz Nemačke, tako ljudi iz našeg tima, i hoću da se zahvalim i mom savjetniku Jorgu Heskensu i Danilu Cicmiliju i Kojiću i svima koji su naporno i vredno radili na ovom projektu, mnogo energije uložili, mnogo truda uložili, kao i svim ljudima iz lokalne samouprave u Pančevu. Da kažem jedno veliko hvala. Ja ne znam koliko mi ovakvih vesti možemo da imamo godišnje, ali ovo je svakako jedna od najvećih, jedna od najvažnijih, jedna od najlepših i nešto zaista o čemu smo samo sanjali. Neću ni da govorim koliko će ovo da znači za Pančevo, koliko će prihodi samog grada biti veći, koliko ćete moći puteva i ulica da uredite, mesta u gradu da osvetlite, fasada da ulepšate, koliko posla za druge neke ljude da obezbedite, samo iz prihoda koje ćete moći da dobijate od Brosea. Još jedan put veliko hvala vama, Mihajl, vama, Toma, svim ljudima iz Brozea. Čestitam vam, želim vam dobrodošlicu. Ovo je vaša kuća i toliko ste važni za Srbiju da ćemo, kao što se uvek konsultujemo i sa Štadom, Siemensom, Continentalom, Leonijem, CTF-om i svima drugima, za sve što se bude zbivalo u Srbiji, uvek ćemo imati obavezu da se konsultujemo i sa vama. A ono u što sam uveren, to je da uslove vašeg poslovanja nikada i ni jednog trenutka nećemo pogoršavati. Neće biti povećavanja ni korporat taksi, ni PDV-a, niti bilo čega bez vaše saglasnosti. Naprotiv, radit ćemo samo na smanjenju obaveza. Dakle, i poreza na dobit u budućnosti, a posebno poreze i doprinose na plate, jer želimo da dodatno pomognete naše radnike, a da istovremeno vi ostvarujete veći profit. Velika i divna vest za Pančevo, velika i divna vest za Banat, velika i divna vest za Srbiju. Mnogo vam hvala na svemu. Želim vam da mnogo toga uradite, da dobro zarađujete, a vama ljudi koji ćete ovde da radite i vama koji ste počeli da radite, čestitam i želim vam dobro zdravlje i želim vam da taj duh optimizma i duh snage prenesete i na sve ostale naše ljude u Banatu. Hvala vam najlepše, živela Srbija.